Možemo, drugari. Jovana, možda najvažnije pitanje sada, kako si? Dobro sam, malo sam nenaspavena, ali sam dobro. Ako sam uspjela da preživim olimpijske igre, preživjet ću i ovaj nenaspavan jedan dan. Što te sada čeka? Sada me očekuju moji ljudi iz Aranđelovca, koji mi prave neko iznenađenje. Večeras me očekuje žurka na trgu i izlazimo na balkon u Beogradu. I jako sam srećna i emotivna i jedva čekam da se sve te stvari da bude. Odmah posle osvojenog zlata si rekla da nisi baš ni svesna koliki je to uspeh i šta si napravila, jesi li sada uspjela malo da se bereš? Nisam još uvek, zato što stvarno ne znam šta mi je sada sve snašlo. Previše kamera, previše telefona, nisam navikla iskreno na to, ali mislim da će trebati jedan period da prođe da bih ja shvatila kako sam u stvari uspjela. Je li karate dokazao da treba da bude deo olimpijske porodice? Pa, ja mislim da jeste. Ja sam maksimalno sebe dala na olimpijskim igrama, pokazala zaista kako se karatisti bore, predstavila sam po mom mišljenju jako lepu sliku sporta i nadam se da sam dala motivaciju mlađim generacijama da zaista vredi da se bore. Hvala ti mnogo još, kolega Klima. Kakav je osjećaj?